Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu naše emisije Pogled u ogledalo. Našeg pregleda nedelje. Koje su to vesti i koji su to događaji u proteklih 7 dana na nas ostavili najjači utisak? Naravno, kao i svaki pregled u proteklom periodu, počinjemo kratkim izveštajem kako stanje stoji vezano za koronu. Korona brojke u Srbiji, hvala Bogu, prošlu nedelju krenule su da padaju i to žestoko. Sve su niže i niže. Ali iz sveta prošle nedelje ponovo nas plaše nekim novim sojem, omikronom. Dobra stvar jeste što izveštaji kažu da još niko u svetu nije umro od novog omikron soja. Da li je to novi blaži virus ili jači, vidjet ćemo. Naravno, Svjetska zdravstvena nas plaši. Plaši nas da antitela koje su kreirana delta sojem ili nekim sojima ne deluju protiv omikrona. Eto tako, kontrola stanovništva sveta strahom i u punom zamahu. Naravno, kad je vakcinacija u pitanju, ljudska domišljatost nema granica. Tako jedan čovjek podmetnuo gumenu ruku da primi vakcinu, ali i taj geg mu nije prošao. Prošlu nedelju krizni štab je odlučio od sutra ko god uđe u Srbiju ide u karantin. Bar tako kažu. U Zrenjaninu prekipelo gostima. Haos. Zrenjaninci u kafani pretukli covid redara. Izgleda su narod živci na ivici. Tako nastrada i jedna žena. Donela mlaku vodu na svinjokolje. Mesari kažu da je samo šala, ali neki kažu i da nije. Nisu mogli, kaže, da ošure svinju. Naravno, prošle nedelje, 29. novembar, čuvena vojvođanska sremačka svinjokolja. Kad smo uvek kod korone, širom sveta tenzije, Italija, Torino, Zagreb, velike demonstracije, veliki protesti. Nikom ne odgovaraju ove covid propusnice, covid pasoši. Protesti i haos. Po nalogu Zapad, ukrajinski predsjednik Zelenovski sve više provocira. Izveštaji kažu da je bombardovanje ovih krajeva separatističkih svakodnevno i da se očekuje veliki napad. Tragedija u Ukrajini izgleda kompletna, a verovatno i neizbežna. Evo, kad smo već u svetu, na Balkan stiže Stuart Peach. Stuart Peach, nekada komandant britanskog vazduhoplovstva, načelnik generalštaba, visoki oficir u komandi NATO. Neki naši stari su nam govorili od Engleza ništa dobro, tako da i ovaj potez može samo govoriti da će se engleski uticaj kroz razne formalne i neformalne grupe u Srbiji i na Balkanu pojačavati i radikalizovati. Englezi su prošle nedelje objavili da će Srbiju braniti od Rusa. Šta god to trebalo da znači. A dobro, nemojte vi nas da branite ni od Rusa, ni od Amerikanaca, pustite vi nas da se mi branimo sami. Jer kad se veliki tuku, strada trava. U ovom momentu i u ovim momentima bolje da ne budemo ta trava. Prošle nedelje smo saznali da su vođe takozvane ekorevolucije skoro svi stipendisti nemačke fondacije Konrad Adenauer. Fondacija Konrad Adenauer napravljena je od strane nemačke partije CDU, koja je glavni podržavalac kompanije za iskopavanje litijuma BHP u Nemačkoj. Kompanija BHP dobila je najveće i najvažnije koncesije za iskopavanje litijuma od strane Angele Merkel. Tako da nas ne čudi što su Nemci, ajde možemo da kažemo da se postavlja ozbiljno pitanje da li je nemački interes rušenje priče Rio Tinto u Srbiji. Ne ulazimo u ekologiju, da li je Rio Tinto ovakav ili onakav, sad su u pitanju interesi. Zašto je fondaciji Konrad Adenauer bitno? Mi ne znamo, ali izgleda da su tu neki veći interesi. Moguće da novi konkurent
proizvodnji litijuma u Evropi može da obori cene, a to su onda gubici od milijarde dolara ili evra. Mnoga pitanja se ovdje otvaraju, ali o njima nećemo danas. Na osnovu ovih pitanja krenuli su protesti u Srbiji, blokade puteva i šetnje. Masovniji nego prošli put. Nadali smo se da neće biti incidenata, ali bilo je. Novi Sad, Smederevska Palanka. I jedna i druga strana polako radikalizuje svoje metode. Izgleda je ovo početak jednog ozbiljnog hibridnog rata. Hibridni rat koji ima za cilj da obesmisli izbore i da sve svede u besmišlje. Nagledat ćemo se izgleda svega do ovih izbora. Ipak, blokade puteva dugoročno, verovatno, pogrešan način. Što oni više budu blokirali, to će narod biti iritantniji. Jer ne blokiraju oni vlast, oni blokiraju nas, obične građane. Tako da se ovdje mnoga pitanja još uvijek otvaraju. Naravno, na blokadama za vikend, subotu, Đilas i Marinik. Ljudi su im, boga mi, dobro izdobacivali. Neko bi rekao, po nekim izveštajima, da su čak i oterani sa protesta. Izgleda je ovo ipak, ajde kažemo, možda narod ne dozvoljava da se ovo politizuje do te mere. Boška Obradovića na mitinzima ili na protestima niko nije ni primetio. Boga mi su ga dobro iskolirali. Kad smo već kod Boška, potpisao je sporazum sa 5 organizacija, koje ukupno imaju 28 članova. I to bi sad trebao da predstavlja neki novi patriotski blok. Istovremeno, Kurti i Rama potpisuju sporazum koji vodi do aneksije dela teritorije Republike Srbije. A mi se bavimo ekologijom. Prošlu nedelju saznali smo da nam stiže novo naoružanje. Stižu nam rakete Kornet protiv tenkovske i protiv oklopne. Naravno, ova vest je podigla na noge naše komšije. Juče nesvakidačin potis. Predsjednik Srbije otišao u selo okolinu Jadra, razgovara sa ljudima. Mi se pitamo s kime mogu da razgovara kad su većina tih ljudi već prodali svoje imanja. Po nekim izveštajima po basnoslovnim ciframa, čak do 700.000 evra. Sad je pitanje ko i zašto protestuje, kad su imanja već prodali. Naravno, mi podržavamo ekologiju i mi podržavamo čist način života. Ovo je naša zemlja i moramo da je ostavimo našim potomcima. Ispravnu i zdravu, kao što smo je i zatekli. Predsjednik je saslušao građane i stao uz ljude. Fenomenalan potez. I na samom sastanku najavio izmenu zakona i sprečavanje oduzimanja imovine. Jedan veliki aplauz ako se to i usvoji. Jedan veliki plus. Prošlu nedelju napustio nas je legendarni fudbaler Partizana Momčilo Moca. Momčilo Moca Vukotić. Legenda srpskog fudbala. Sa ovim kratkim izveštajem zaključujemo današnju emisiju. U nadi da će i jedna i druga strana, i strana ovih radikalnih eko-protesta i strana vlasti, sesti i malo porazmisliti. Ispustiti tenzije, jer tenzije nikom ne donose dobro. Želimo da vas pozdravimo i da vam poželimo prijatnu i lepe decembarske praznike u očekivanju nove godine. Ljubi vas, voli vaša Vojvodina Info.